Mogli bi da počnemo. Bacimo prvu partiju za danas. Pošto meni treba keša, za sad ćemo igrati tier 8 premium. S obzirom da je jutro, neću puno pričati dok ne popijem kafu. Fokusirat ću se na igru dok se ne probudim. Evo ga. Bulldog, da li ću ga dobiti? Ne, pametan je dečko. Zna da ga čekamo. Retardiran je šot, ali nema veze. Tako da uživajte ovih par gameplaya dok se ja ne probudim.
Znači, ovo je bila sranje partija, ali dobro.
Znači, pazi kad smo izgubili jednu X partiju, čoveče. Prosto neverovatno. Ja da sam ja odigrao najgluplje moguće, ko sivonja se zaleteo, ali ovo mi... Ne znam šta da kažem. Da li ću dobiti ovoga, ili ću... Dečko je pametan. Evo ga, jedan šot. Drugi. Treći ding, punimo. Da li ga imam? Bolje nazad. Evo ga ovde čiča. Neću ga rizikujem, stavit ću da punim i bežim nazad. Sad ću probati da ovde objekta završim. Po ceni da izginem jer vidim da je partija pri kraju. Četiri metka, ništa. Ma naravno, omaši, omaši. Bežim nazad pošto punim. A vidi šećera, izgubi mi se spot kad najmanje treba. Da li vredi rizikovati? Ok, ovo se isplatilo. Bežanija odavde. Što dalje? Evo ga, škorpion na spucu. Dobro, nije loše.
Šta kaže ova partija? Prvi po damage-u, sranije kad sam u minus, ali sam sam kriv za to. Idemo dalje. Vidim, imam skillove da rešim. I lore izgubljena, međutim ja u plusu 15.000, što je opet bolje nego minus. Ali dobro. Šta ćemo da radimo? Matchmaking je sranje. Da li mogu šo da napravim? Ne, mnogo je nizak. Previše je nizak. Ni manje ni više nego oni. Uspio sam da mu dam shot odmah posle njegovog kucanja, što je dobro. Hvala Bogu. APCR, ovde sam. Vidi šta imamo ovde. Imamo HTC-a koji će da se kurči, ali se zajebo. Ima opravke. Trekuj ga. Ah, poveša. Čekaj, gaće me sad je 25-ica goldom, daće ću i ja nju goldom. Drugi, probušila me. Bežim nazad, mislim da imam 2 na blind, ali nisam siguran. Trebalo bi. AMX-a ću sada završim. Nadam se. Punimo obične granate. Vidi, vidi ovo šećeru, da li može gore, da li može gore. Sad ćemo otras oho. Dobro, gore nismo mogli da prođemo, kad se kurčimo.
Gde ćemo sad? Samo da vidimo. Dobro je. Znači, preko mosta meni to odgovara svakako. Gledam obično gde ide većina. Idem i ja tamo. Jer koliko god da voziš op tenka, uvek dobiješ po nosu kad si solo. Tako da idemo na most. A ako treba, vraćamo se posle u grad. Ako preživi. Malo. Tu sam poruka na telefonu, pa zbog toga vidim naši grunuli, a ja ću dobijem ponosu garant. Da li ga imam? Wow. RNG je sranje, znao sam. Bravo. Ma tako je, šećer, jebi sebi mater. Znači, od 3 metka, 1 promašaj i 2 dinga. Prosto neverovatno. A ovde se ne isplati da idemo. Možda bi bila bolja varijanta stajati ovde negde. Probati da dobijemo nešto. Pucaju. Aj, back nazad. Možda sam i mogao da ga dobijem, ali neću se kurčiti. Da li je moguće da 4 tenka love LAC tamo u bazi i ne mogu da ga unište? Prosto mi je neverovatno. Dočko, pokušavam na blind. Ide mi Lorić. A i prođato se vraća, što je dobro. Samo je pitanje, evo kadačko. E sad šta radite, da li da mi izađem, da li da ne, hvala Bogu, ja sam lut kao po običaju. Aplauz, brate, ubi me, dečko, nemoće. Ne, reći, ali idemo dalje.
Nastavljamo dalje. Ovo bi trebalo generalno da bude dobra pozicija za mene, s obzirom da ja mogu da spustim top. E sad, jedino ovaj kancer od Artija, kad bi teo da ispoštuje, tipa gađa nekog drugog, bilo bi full. I ok, cepnuo je lik na blind, a možda je neko ispotan. Troler od tenka, bravo šećer. Sad će on mene da cepne, ne sikirajte se. Sreća pa ide rikverc. Nije me video, dobro je. Nešto mi se dešava sa pingom. Pa de na njega da naletim, jebe mu mamu. Vidi govno malo šta mi uradi od pozadi me zapalilik. Kakav retard, joj. Usran matchmaking. To ti to znači kad ti da dobro matchmaking, morate nešto ujebati. Ajde bacimo jedno desetke, pa ću posle da igram ove sitne tinkiće za boost. Mračni front.
Još to mrzim kad proguta metak. Treba uništiti ovu KV četvorku, jer ide mi na živce. I to ću sad uradim samo da napunim. A kad mu stojim 5 sat? Kad mu stojim, tako ti je to. A ko će na S-totku, ljudi moji? Gle, love taži. 100 HP-a ima lik. FV ovde beži. A onog mogu da dobijem. Mogu. Bravo. Dobili ga. Ne izlazimo se više ovdje. Tako da ću da se ratiram. Dobro. Nije dobro. Sad, pošto on puni dosta dugo, probat ću da stignem što bliže njemu, mada će i da se povuče lik. Ovdje su ga ubili. Sad ću probati da ga razvalim, ako mi nije zbriso. Opa. Ima ovdje šta da se kljuca, ima. Samo da nije ovog mosta. Da, proceni metak. Pustit ću sad ovog lovca prvog iz razloga što je FV napunio, ali vidim da ga nema spota, znači... Evo ga, dečko. To je to, znači ovo je sasvim solidna partija, tako reći. Moglo je i bolje, ali dobro. Izvukli smo živu glavu.
Pa dobro. Da li smo ovdje u plusu? Da, da namestimo posadu. Ja sam posadu inače uzeo sa nekog drugog tenka i sve je reštelovano. A da se presaberemo od prilike braće po oružju. Braće po oružju. To je to. Ovo je mi jedino. Retardalna maza. Razmišljam na koju stranu da idem, ima arti, ali ajde probat ću ovdje. A da je njima lakši teren nego nama. Vidit ćemo. Znači, ne mogu da verujem da ga ljudi puste da on izađe i da šota, znači, katastrofa. Evo ga, ja držim liniju ako si već stao tu. Da, počeo je Arti da bije ovde. I ja ću da se povučem sad na ovu stranu. Evo ga, šot. Punim sljedeći gold. Nadam se da ćemo sad ovde da malo ispušamo, pošto su oni ispušali drugu stranu. Tačnije grad. Mislim da nema potrebe da čekamo, a da vratimo. Da vratimo ovom liku šot. E, tako. Ne znam da se vraćam prema bazi ili da kepom. Ali idemo na kep.
Znači, gasite ga ljudi, gasite ga i to je to. Dobro, dobro, nije spalo loše. Heal 700 damage, 23.000 plusu. Dobre. Ajmo s ovim. Bacimo još jednu s desetkom. Tenkić mi je inače nov. Uzeo sam ga juče, mislim istraženje odavno, ali sam ga tek juče uzeo. Zbog manjka kredita i pravio sam veću pauzu u votu nekih godinu i po, možda i dve nisam igrao. Tako da, on, polako uhodavam se opet. A i dosta toga se promenilo, generalno, gledamo. Ajmo da vidimo šta će biti u ovoj partiji. Znači, pazi čovječe da on ide. Da li će biti faktor iznenađenja? Nije ga. Ne izlazi mi se sad popić u milion šotova, znači. I zbog toga sedim. Dva su gore. Ma, tako je. Ja nije svestan kad ga budem zakačio da će da plaća 3 dana. Da li da rizikujem?
Probat ću da ga završim. To je to. Idemo u ovog odma. Ovako. To je to. Opet solidna partija. Dobro. 15.000. E sad ćete malo da se čekate samo da plesim ovaj team speak i da se ulogujem kako bi mogla da igram ove male tinkiće i da uzmem ovaj bonus. Connected. Channel switched. Ajde, fali nam jedan. Dobro. Ako može neko. Evo me, stižem, neđo. Stižem ja, čekaj, evo neđo. Mamo ti jebem. Kod neđe ima 25 komada, razumeš? Može iko. Može, neđe, očekaj. A ovo inače što se čuje, to je znači... Evo nas grad idemo. Ortaci sa Team Speaka iz mog klana. Sad ćemo igrati ove tinkiće male. Taj front. Aj, hoću da ga smaram za pokoj supu. Još koliko imate da završite partiju? 2 minuta. Okej, doki. Tebi je puno uzor. Pa,
Nemoj ništa, ne znam na tri. To ima 20, ti. Ja, evo me dolazi. A je džele. Ajde pa da vas manijačim, brate, da me subate koji ima YouTube kanal. Jeste vi skoro završili ili tek ste počeli? A meni treba 1000, brate. Ne, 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 za materiju. Moram pređem na drugi server, samo malo. На YouTube или? Вечера сега седнемо се договоримо. Пише видео недоступен. Да си реку дошло? Вечера да седнемо да се договоримо. Za 10 dana počinje kampanja, tako da treba nam... To ono što skupuje za bonove, onaj tank što si rekao. Da. Tako da, idemo ovdje na moju stranu, tako? Da, može, može, da, da. Ovaj, da sednemo se, dogovorimo šta ćemo, kako ćemo i koliko ćemo ljudi da primimo. Međutim, jedan veliki plan je objavio da mu treba savjetništvo sa domaćim klanovima koji imaju dva tima. Oni bi davali land, znači on se bori za land i na kraju uđemo mi i oni nas puste. I oni nas puste, kad nas puste, mi držimo land. Kaže, jedino što je potrebno je da kad dobijete land, zadržite land dva dana. Dan, dva, da ostanete na landu. Razumeš kako bi osvajali... Klepaj gore, dačva. Naše landove. E, eno ih kod neđe.
Ajde, ajde tamo kod neđe. Nećem. Neđu, ne sam, bro. Beži, beži, beži. Idi ostavi to neđo pored bazis. Tu, kura. Mora se priđe. Da, da. Aj gore. Evo vam ovdje kod mene. Kulunja pokupio ovo. A vi gdje ste? Gdje kod tebe? Dobro, ništa, evo idem. Evo ja ću ovaj. Ajde, budi ti. Ajde ovo ovdje, budim sad. A ovdje velike jebate. Oni su velike. Nisu. Šta da pokupio? Pokupio sam ja. Dragane, ti bi mogao da ideš u bazu. Ma ka? Evo dačo. E, ja idem po ovo, brate, žuto. Ajde, probaj. Ali idem prodat se napunim. Gagi, leti gore na brzo, leti. Mora neko da leti da je Ja idem po žuto, evo upravo. Napunio sam se, hilo sam se ubacio. E, evo ih spam, tri komada odmah pored baze. Ajde, oči. Da, možete njih. Brate, ovdje petice, gotov sam, decam. Znao sam. Dobro, sreće ga pa nisam uzeo. Ko je najbliži tamo neka ide, neka ga uzne, brate, ali neka ide u dvoje, troje, gore su dve petice. Ajde, ja ću opet da probam da se probijem, evo me, krenuo sam. Dačo, evo ga jedan. Beži onda, beži. Imam 51 ljudi, ako me ubiju, gotovo. A evo, pokušavam, iz brdo sam sišao. Gle, na šotu sam, brate, na šotu sam. Da, imate još minutu. Minutu smo, nema šta.
Ja isporučio ovih 50. Neđa Schumacher, brate. Brate, imaš 13, aj požuri ka bazi. E, ko je rekao da stream nije dostupan? Daj da mu pošaljem opet link, nek proveri, ali ja mislim da jeste. Evo, sad ću da vam šibnem opet link. Evo, posle to. Čekaj, to je red i red. Red kao 3 zmaja u redu. Da čo? Odačo. Šta nema? Nema stream. Ok. To sam te odpiti. Brate, a kako nema, kako nema kad kod mene pokazuje da ima, brate? Ja gledam. Kako sam mu zaknuo amorek, joj, šećer. Šta je dačo, odleteo? Jel mogu sada kažem onu čuvenu, cigani lete u nebo? Ljudi, daj ove teškaša da sjebemo. Mene ona pumpo, ja odo. Evo, krenuo sam se, Dragane, Dragane, udari me, brat, imam 10, poginuću.
Ma nema šanse, 16 sekundi. Dragane! A vrati, on me registruje ovaj lik. Nema, vrati, više sekundi. Brate, prošao si pored mene. Idem ja po ovo žuto, ajde. Ljudi, help me, ljudi. Zbrisao sam, dobro je. Živ sam. Pa jebote, vrate, bio sam full HP, kad uzmeš ovo sranje, ovo kako se zove, skinuti HP. To ljudi, ajde dođite. Generalno gledano. Ma dobro smo prošli, ajde. Da li ću stići ili neću stići, ne verujem. Ja stižem, dobro je. Dobro,
igrača koliko ti fali da završiš? Zašto njemu polu zlat? Nemam pojma. Disconnected. To bi bilo to za ovaj prvi stream. Pa se vidimo u nekom novom streamu.